Ko bi joj rekao, već je 6. epizoda igre pod imenom The Long Drive. Ljudi moji, dobrodošli svi u novi brutalan video. Na samom početku ostavite svi jedan ogroman like, znači ogroman like, iskidajte sa tim lajkovima, lupite subscribe, upalite zvonce, znači nemojte me zezati, ajmo braćo moja, na ti 670.000 subscribera, znači ništa me ne interesuje. Uglavnom, znači prije samog početka, kao što vidite, golf je tu, razumiješ, golf je i dalje, znači u pogonu, inače, u međuvremenu šta sam uradio, znači zamirio sam ovaj ovdje prednji lijevi točak, znači našao sam negdje usput rezervni točak i bukvalno je dobro ispalo, znači zato što su ovdje, ovaj, kao što vidite i sami, u stvari ne znam da li možete da vidite, ali guma je jako, jako dobra, nego, mislim, bolja je nego ona prošla što je bila. Uglavnom, nije to ni bitno, znači, bukvalno na posljednja, mislim, ona građevna koju sam pronašao u posljednjoj epizodi sa onom buvom se nalazi u onom tamo pravcu, znači sad je ovdje uzbrca pa se ne vidi, ali nema veze, golf je tu. Sjedamo u golfića, zatvaramo vrata da vidimo hoće li upalit. Normalno da hoće, brate moj, pa ovo je golf, čovječe. Znači, kogod je sumnju u ovo auto, nema potrebe, zato što je ovo golf najjače auto na svijetu. Ali želim nešto da vas pitam. Znači, ajde iskrenu ocjenu dole u komentarima, napišite mi za ovu igricu od 1 do 10. Znači, po mene lično čista desetka. I iskreno iz tog razloga, ovaj, najviše izlaze i najčešće izlaze ove epizode, ovaj, ove igre, zato što bukvalno je epizoda je jako zanimljiva, znači meni se prvenstveno igra, a i plus na sve to vi podržavate, što je sasvim logično, tako da ono, vozimo lagano, kao što vidite, nažalost nigdje ništa oko mene, okej, nema veze, evo ga tu kamen, evo ga ovamo novi kamen, evo ga tu neko drvo, razumiješ, od sušlosti, znači lagano pičimo, ali ja bih rekao da ovo ipak nije kamen, ljudi moji, znači ovo je izgleda neka građevna, au, nemoj me zezat, nije moguće, ovo nisu istine, kombi i autobus, ima li još šta, molim te mi reci, dobar dan, sam da ugasim mašinu, izlazi iz auta, znači, halo, ima li koga? Nema nikog, izgleda, ljudi moji, da je ovdje sve, znači, uredno, što bi se ono reklo, picikato, razumiješ, picikato, molim, šta, ne znam šta pričam, lajkujte video, zato što sam pronašao autobus, znači, jel mogu ući ovo, jel ga mogu sad upaliti, halo, jel mogu ući uopšte u autobus, bojim se da ne mogu da uđem u autobus, ljudi moji, help, možda ova vrata ne radi, ali zato ova radi, a? Jel moguće ovo? Pa ja imam nenormalno veliku sreću, znači da nađem odmah na samom početku ovako nešto. Pa da li je ovo realno? Da li su ovo istine? Inače, kao što vidite, hrana mi baš fali, tako da, šta moram da uradim? Moram, braćo moja, da uzmem ovu slaninu odavde, znači dođu vam, halo, uzme ovu slaninu, hop, ajmo da ovo pojedimo na brzinu, međutim sad imam drugi problem, žedan sam i iskreno se nadam da ću ovdje negdje da nađem vodu, znači ako ovdje nema vode, nema je nigdje, ljudi moji, braćo moja, pogledajte vi samo ovo, jesam ja nešto čuo, dobar dan, ne, nešto čujem, definitivno, šta je ovo ovamo, ljudi, halo, braćo, je li ovo još jedan kombi, pa ovo nije realno. Ovo nije realno, ajde, ma to, dobro, nisam baš ovo htio da uradim, evo ga, ispravio je se, bravo, jel sad radi, zamisli da radi, brate moj, ajde da vidimo, ajmo, hop, ugasi, upali, hoću da kažem, izgleda neće, nažalost, ali nema veze, ovo je dobar znak, inače, ovaj, bukvalno ste mi mnogi pisali da buđim golfa, znači da ubacujem neki drugi motor iz nekog drugog auta u ovaj, znači, auto, tako da i to ćemo da probamo, što da ne, samo da vidim da li radi ovo čudo, znači, zamisli da radi, pa ne bi bilo sretnijeg lika od mene, halo, Gdje molim te, pa zašto neće čovječe da upali ovo čudo? Možda će autobus upali, sam da skontam kako da uđem u njeg. Samo da vidimo ovdje šta sad ima, otvori vrata. Dobar dan, joo, pogledaj ovo restoran, neki ovo ono pumpa je restoran, znači 2 u 1 što bi se ono reklo. Šta je ovo, jel ima šta, ima alkohola, alkohol nećemo pit. Znači evo vode, daj mi tu vodu, ovo je meni potrebno, znači i evo. I jao, ja sam se i napio, ne daj ti Bože nikom, šta je ovo ovdje, ovo je isto voda, super, to mi treba, to mi kaži, jao ljudi, morat ću da izvršim veliku nuždu, znači polako, ali sigurno morat ćemo ovdje da se iskenjamo, što bi se reklo, evo ovdje u hladovini, da me sunce ne udara, šuti, gledamo gore u nebesa, ove zvukove zanemarite, braćo moja, nego vi lajkujte video, znači, obavezno lajkujte video i nemojte me zezat, okej, ja mislim da sam blizu da završim, to je to, da vidimo, Bježi, ništa, sve u redu, petak i u sredu, vidi TV, jel radi ovaj TV, i jo, nemoj me zezat, ajde ima li programa kakvog,
halo, prodrmaj malo TV, ovo je onaj guzonja, znači njeg najbolje da se ovako prodrma i da se malo udari, razumiješ, al džaba ovdje nema, znači slike, mislim slike ima, tona nema, ja molim šta, ne znam šta pričam, šta je ovo, ništa, okej, imamo tu napišite mi sad dole u komentarima koliko vas zna pravo ime od ovog šporeta, tako je, znači ovo ime, mislim ovaj šporet ima jedno ime, ajde vas vidim dole u komentarima da li znate. Okej, ovdje je frižider, dajem nešto dobro, opa, evo ga još hrane i to mi reci, to mi kaži, jel ovo čokolada izgleda da jest, dobro, treba mi još vode, znači i da, ovo ste mi isto pisali, da bukvalno uzmijem ovu kutiju i ovako da je bacim u zrak, znači da razbijam ove kutije, ali sad kako ih razbijam, ja stvarno ne znam, halo, hop, evo bacamo tamo, ne mogu ovo izgleda da razbijem, znači čekaj, pa ja sam lud, imam ovo, e, pa evo ga, pa to je to. Jo, pogleda rezervni točak, brate moj. Au, ljudi moji, au, braćo moja, šta je ovo, ljudi? Ovo je, ja bih rekao, od motora nešto. Dobra je ga haubica, haubica mi ne treba. Ovo je, jel ovo boja? Plava boja. Da, pisali ste mi da ofarbam golfa u plavu boju. Tako da, evo ga, prilika, znači sad. Sad je i slika i prilika i pravi moment, razumiješ, da se ovako nešto uradi. E sad, kako se to radi, ja pojma nemam, ja mislim da je samo ovako. Da vidimo, halo. Bojim se da ovo ne radi, ljudi moji, znači bojim se da ne radi, znači ne farba se ovako definitivno, ja sam bio ubijeđen da se ovo ovako radi, e možda mi treba ona četka da očistim prvo ovo čudo, vidi ovo sad, vrati molim te tu, ovo ćemo da izbacimo, realno znači ne radi, e sad, da li ovaj autobus, brate moj, ima slučajno, znači slučajno motor u sebi, znači da vidimo, izgleda je ovdje, znači da ovdje bude motor, ali nažalost nema. Mislio sam da uzmem motor iz autobusa i da ubacim u golfa, tako da, znači definitivno i da mogu da otvorim ovaj autobus, džaba mi je zato što nema motora, tako da ne može da upali. E sad, ajde da vidimo šta je ovdje problem, znači koji je ovdje problem, brate moj, gdje je ovdje, znači motor, gdje bude ovom čudu, ovdje ne bude definitivno šone konju, znači ovdje bi trebao da bude... Iza ovog, znači iza ovog čuda, iza ovog hladnjaka, evo ga motor, ali da li ovaj motor radi, to je upitno i kako ga uopšte izvući odavde, mislim da to nažalost nije moguće, kao što vidite noć je pala, ali ovo je jednostavno, znači samo pritisnim W, tačnije čuj W, obično V na tastaturi i to je to, znači bukvalno spavam stojeći, ne vezi, znači jako je dobro ovo mjesto, sad je mrak pa se ništa ne vidi i ova lampa, brate moj, imamo ovu lampu, bolje da je nemam, e sad moram da skontam kako da izvučem ovaj motor. Daj, molim te nekako, molim te nekako, mogu li slučajno, znači, ovo da pomjerim, kako ovako da izvrnim, bravo, ma zovite me Šone Master, halo, a nemoj to raditi, stani, samo motor da uzmi, stani, jao, ljudi moji, ne može ovo, mislio sam da će motor da ispadne, ali nažalost neće, okej, dobro, imamo onaj tamo, znači, isto kombi, tako da probat ću njeg da napravim. Znači, okej, autobus sam pronašao, jes mi žao, brate moj, što ne mogu da uđem, što nema motora uopšte, pa da ja tu malo redukujem ovo, razumiješ, čekaj, uzet ću lampu još malo, kao što vidite, sunce još uvijek nije izašlo, ali nadam se da ću uskoro, sigurno da ima nešto što ja ovdje nisam pronašao, da vidimo šta je problem konkretno sa ovim ovdje čudom, vode ima, u stvari nema, nego je ovo ulje nasuto ovdje, to je greška, okej, da vidimo, znači, pa ajde ovako ću da uradim. Izvadit ću ovo čudo, samo da probam da ga upalim, znači ajde molim te, samo da se upališ pa bi te odmah ugasio pa bi onda uzeo hladnjak iz svog golfa i popravio bi to. Da li mogu odavde kako motor da izvučem, mislim da to nije moguće, ajde, pa može odozdo, pa ja sam konj ljudi moji, samo da provjerimo stanje ovdje kako je s ovim, ovdje izgleda da ulje i ne treba, znači ajde da probam sad da ubacim ovaj motor u svog golfa, zamisli to brate moj, zamisli to, znači pogledajte ovo, motorić iskreno nekakvom dijelu je dosta manji nego što je zapravo u golfu, ali nema veze, moram samo da, čekajte, sam da ovo uradim, hop ima šta tu, nema nažalost ljudi moji, pokušao sam znači da vidim da li ima nešto, ali nema ništa i ovaj ovdje leži mrtav, ja ne znam je li on bio tu ili šta je se desilo, ali nema problema, znači baš me briga, bitno je da me nije napao, razumiješ? E sad, evo motora, samo ovo da zatvorim, da slučajno ako ovaj motor ne bude radio, razumiješ, ja mogu da vratim ovaj svoj stari motor, znači lagano, ajde burazeru moj, jel može sad, postavi se tu, e sad, trenutak istine ljudi moji, hop, jo, nemoj me zezat, ljudi! Ljudi, upalio sam ovo čudo, al tadi, brate moj, gledajte koji dim iza. Au, jel ovo brži?
Jo, braćo! Ja vam rekao da mi je gol brži nego što je ikad bio. Možda i nije, možda ja tripujem. Mada, realno treba ti jači motor za kombi nego za ovo čudo. Ali nekako čudno radi. Čuj ovo. Trenutak, mislim, pitanje vremena kad se ovo ugasi. Strah me iskreno. Znači, daj da ovo ugasim. Kod da kokice pravim. Razumiješ, taj je neki zvuk. Tako da, ovo ipak leti napolje. Žao mi je. Znači, izgleda da je ovo najbolji motor u igrici čitavoj. Uzmi ovo čudo ovako. Kao što vidite, postavimo tu. I sad samo da upali golf. Ajde, molim te, upali. To je to, pa normalno, čujte ovaj zvuk, znači najjači zvuk na svijetu. Ništa ljudi, idemo unutra da uzmemo onu hranu što je bile. E, čekaj, ovdje, evo ovdje neki stvari, evo ulja, evo svega, ulje će mi treba definitivno. Uzet ću ovako mač, stan sad, u stvar ne mogu ja da pokupim sve stvari odjednom, znači nema logike. Pa joj, stvarno nije jasno šta ovdje da radim, evo ga ima ovo ovdje čudo, čak imam i ovdje ulja. Ali taman ću sad da naspijem evo ovo ulje što sam pokupio, nasuću ovdje u golfića, čekaj, uzmi to fino, znači gledaj, sad prosulo se sve, gdje je ovo čudo, ovdje ide ulje, jel tako, ajmo sipaj prijatelju moj, znači evo ga, full ulja ima, samo da zatvorimo ovo sad, ajde zatvori se, bravo, zatvori haubu, znači golf je 100% spreman 1/1, da nisam slučajno ja nešto ovdje propustio, da slučajno nešto nisam uzeo što bi trebao da uzmem, šta je ovdje, ovo je prazna, znači boca, dobro, da li mogu kako gore da se popnim, kontam da gore nešto nema ljudi moji, sad ćemo da vidimo, evo ovdje možda preko ovog čuda, kako se zove ovo ba, preko ovoj kante, razumiješ, veliki, ajde kontejnera, hoću da kažem, hop, ma bravo, zovite me ninja, znači ninja, šta je ovo, ovo je noga nečija, i ovo motor ljudi, motor braćo, halo, ovo je od autobusa 100%, pogledajte koliki je motor zapravo, zamisli sad ovo, ajde molim te da ovo radi. Znači ljudi, ovo ako bude radilo, pa to ne da će da bude brutalno, pa to će da bude prebrutalno, molim, šta? Treba mi malo duže vremena dok se dogigam do ovog čuda, ali evo me, tu sam, znači ipak ćemo danas nešto da uradimo. Znači, pazite ovo, uzimamo ovaj motorić, jel može stat? Može, ljudi, 100% je ovo od autobusa, pogledajte koliki je motor. E sad, znači, pošto ja nemam više ulja, jel tako, uzet ćemo, znači, ovamo hladnjak, znači u ovom hladnjaku se nalazi ulje, tako da bukvalno će mi dobro da dođe, znači ajmo sad lagano, zamislite ovo sad da upali, znači ovo ako upali to je to GG za mene, znači realno. E sad bojim se da postoji jedan mali problem, a to je znači možda ovaj novi hladnjak, znači ali ne veze, ajmo ovamo da naspijemo ovo čudo, sipaj Rocky, sipaj, nasuo sam svo ulje znači iz ovog hladnjaka u motor i pitanje sad istine, znači da li će ovaj motor da upali ili neće, hop, ajde molim te upalio ljudi. Upalio je, braćo. Ovo leti. Ljudi, nije zezancija. Nije zezancija 100%. Pa golf mi nikad bolje nije išao. Ili možda jest. Ha? Ne znam što vam rekao, ljudi. Ja mislim da dobro ide. Znači, ja mislim da dobro ide. Tako da ovaj motor će da ostane, znači, u ovom golfu. Ma 100% je brži. Znači, 100% je brži. Gledajte ovo. Sad ima mali problem, znači malo mi je slabije kočenje, ali nema veze. Zatvaramo haubu, što da ne, to je to, idemo, znači da uzmemo one kobasice iz frižidera i gazimo dalje, znači nastavljamo samo jako, samo hrabro sa ovom turom, avanturom, uzmi ovo laganini, evo pa mogu bi odmah da pojedem, znači imam još ovu čokoladu i nju ćemo da spucamo i to je to. E sad, opet sam gladan, ali ne znam šta da radim po tom pitanju kad nema nigdje vode. Da slučajno nema u ovom hladnjaku vode, pa nema, gledao sam već, ali eto, znaš, ako slučajno da se neću zezlup, nema veze ljudi moji, znači zatvaramo vrata od golfa, sjedamo i idemo, znači, sad, ja se nadam da je ovo, znači, motor iz autobusa, ako nije iz autobusa, iz kamiona, nekog je 100%, pošto definitivno vidjeli ste i sami koja je razlika u motoru ovom mom što je bio malo prije u golfu i ovog sad, razumiješ. Sad se postavlja jedno pitanje, a to je da li ću da naletim na nešto još brutalnije nego na ovo sad, znači u ovoj epizodi, iskreno ja bi volio, znači ja bi volio, jel ovo ovdje nešto,
halo, ovo je samo kamen, dobro, dobro, nema veze, nema problema, znači idemo dalje. Bukvalno ovako nekad mi se učini da je nešto, a zapravo nije, nego je običan kamen, a nekad mi se učini da je samo kamen, a zapravo bude nešto brutalno, neka građevina, razumiješ, kao što je ova sad bila u ovom slučaju. Tako da mi gazimo dalje i gol se dobro ponaša, iskreno, znači obrtaji su mu nekako, bukvalno nisu u crvenom, ali ide dosta brže nego što je ranije išao, barem ja tako mislim, možda i tripujem, znači ne znam, eto vi mi napišite dolu u komentarima šta vi mislite o tome. Mislim definitivno da je auto rasterećeno, znači u svakom slučaju, veći motor, razumiješ, znači veće su mi šanse da što više kilometara mogu sad da prijeđem sa ovim čudom, a ja još uvijek, kao što vidite i sami, bukvalno ni na šta nisam naišao. Nažalost, nisam imao tu sreću da promijenim auto u ovoj epizodi, znači već šesta epizoda ja sa istim autom, brate moj, sa autom sa kojim sam krenuo u prvoj epizodi sam i dalje, što je jako rijetko, jer pogotovo gledao sam neke strance isto što igraju, znači oni mijenjaju auta ko čarape, ali ja, braćo moja, nemam sreće, razumiješ, da me potrefi neko auto koje je bolje od ovog Golfa, znači definitivno Golf je najbolji u igrici, kraj, tačka. Uglavnom, braćo moja, ja mislim da je meni najbolje sad da ja ovdje stanem, znači realno dosta smo posla uradili za ovu epizodu, znači ako želite 7. epizodu pišite što brže dole u komentarima i lajkujte ovaj video, jel može, a što ne bi mogli, like, share, subscribe, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Boy.